U emisiji nominacije za drugari su birali koga će postati u izolaciju. Ovonedeljni potrci su bili Ana Jovanović i Filip Cara. Tokom cele emisije su se Cara i Dalila svađali. Nemoj da si kontradiktoran, ako mene osuđuješ, nemoj da braniš nju, dobacuje je Dalila. Ne smatram da je bilo što loše u tome, smatram da ljudima koji su u braku nije mesto ovdje u reality. Ti si uradila mnogo loše stvari, mnogo gore nego Ana, rekao je Car. Ja se ne poredim sa dežurnom, ni sa kim se ne upoređujem, ne provlači me kroz svoje šugave i bedne odnose. Ja sam sebe pronašla odavno. Mislim da je bolje da je ja osudim nego da je osudim i odvedem u krevet, dobacuje Dalila. Ova osoba je neiskrena i bezobrazna, mnogo puta sam bio u pravu, neće da prizna, ne bih imala probleme da je mene slušala, rekao je Car. Meni se najveći problem napravio ti, govorila je Dalila. Sada je rekla da sam ja napravio najveće probleme, sada ćemo da vidimo kako će bez mene 3 meseca izdržati, rekao je Car.